Bari se kore. Evo veterina, ja sam prošla put uzela. Ajde u to. Da si mi stigla na vreme, rešila moje dileme. Umet vreme. Evo ja ću opet saleti. Ja stvarno ne znam, apsolutno ne znam. Evo me ovdje na raskrsnici kod... Ima se, može se. Pa dobro. Ja, To može jedino polovno da napiš, ako to neće. I srnja. uči mi kaficu malu boju.